Još jedan klip na građevini, što bi se reklo, znači naš novi serijal, druga epizoda tek, znači bukvalno krećemo. E sad, u ovom trenutku ja sam odlučio da zakačim novog mana, prikolicu za transport i da prebacim ove bajgere koje sam bukvalno, znači imamo bajger, buldožer i ta sranja, sve sam to ja ubacio kako bi bio kvalitetniji jednostavno serijal i kako bi mogli nešto više da radimo nego do sada. Tako da, ajmo prvo recimo ovaj, dobacimo, mislim da ćemo imati problema. Nećemo da možemo sve odjednom. Isključit ću znači radio. Nije mi to potrebno. Pošto on ima gusenice, znači na njega, znači ne računamo da ide ovaj asfaltom. Samo što sad ne može ni ovdje da se popne. Nema prostora za drugu mašinu, znači kraća je prikolica. Evo ga. I sad ajmo da zatvorimo zadnja vratanca ili ovaj kako se zove, nemam pojma kako se to zove. Stavit ćemo tempomat na 50 da nam ne bi ispao sa prikolice. Nadam se da neće, zato što ovaj deo što sam prikačio, što vučem prikolicu na njega, ima to tu sposobnost da upija bukvalno sve te neravnine i prosto mislim da će ovo biti izuzetno dobar klip. Ovdje mi je nešto malo zalagovalo, znači opao mi je FPS, iz kog razloga pojma nemam, ali dobro. Ovdje može jedna dobra sličica da se izvuče. Mnogo mi se dopadaju ovi kamioni, odnosno MAN, ova serija koju sam skinuo. Znači, bukvalno, mnogo su dobri i planiram da ih koristim, pogotovo na ovoj mapi i na ovom serijalu. Mnogo dobar screenshot sam ovdje izvukao, znači, lepo sve. Ajmo, idemo taj transport. Dodat ćemo malo gasa do 70. Možemo da ga vučemo ovako, ide lagano kao što vidite. Asfalt je sada, kasnije ćemo da smanjimo malo brzinu i da skrenemo. Imamo još tamo da vozimo uzbrdo. Idemo dosta brzo, mada to nije baš specifično za transport. Tako da ćemo i da usporimo malo, nećemo baš da preterujemo. Ali gledamo što pre da dobacimo, znači treba nam mašine, znači rudnik stoji, trenutno ne radi, tako da jebi ga, mora se. Hudhajder sam isključio, ok, stižemo još malo. Moramo da prođemo kroz onaj deo gdje. E, ovdje je zanimljivo, znači kako će da izvuče man. Sa mukom, a? Ali dobro, evo kad se prebaci on u manju, ide. Jao, jao, vidi ti njega kako je on dobar. Super kamiončić. Malo sam izmenio, ako se sećate u prvoj epizodi imao sam drugačiju boju kamiona, tako da to sam izmenio nekako ovako mi se više dopada. Možete da menjate znači boje, svaku boju bukvalno koju mu stavite sve mu leži, tako da meni je to sve petice. Šta da vam kažem, prosto
Evo, rotaciju nisam uključio, brate, a vozim buldožer. Strašno. Znači, buldožer, buldog, naš buldog. Znači, transport buldoga. Može, može. Može. Znači, ovo nam je buldog. Imamo nakazu i tako imamo neke nazive za mašine koje smo sami bukvalno izmislili, odnosno ja sam izmislio. Pokušat ću, znači, direkt tamo do rudnika da transportujem, znači, bukvalno pokušat ću. Vidjet ćemo šta će da se desi. Op, op, evo ga ovde malo blatište neko. Možda nam to bude stvorilo dodatne probleme. Mislim da neće. Malo ćemo samo da se isprljamo i to je to. Bravo, evo kao što vidite, na ovom modu je sasvim lepo odrađen. Prljanje je dosta dobro odrađeno. Kao što vidite, zadnji točak koji nije na podlozi, odnosno nije na, kako se zove, ne vozim na njega, bukvalno podignut je gore i on sleže samo kada, odnosno spušta se kada se natovari kamion. E, samo da vidimo da li će da izvuče. Teško, teško, ali mogu ja i ovde već da spustim buldožer. Čak mogu i ovde desno, odmah tu da radim. Spustit ćemo ga ovde, da povučemo ručnu. U stvari, sad ovde ne mogu da povučem ručnu. Ali dobro, ajde, nema veze. Palimo. Super. Znači, vidite kakve pokrete ima ovaj buldožer, znači bukvalno dosta dobro je napravljeno i čuje se kao sad ću da pojačam, možda se i ne bude čulo, ali eto ja ću da pojačam da čujete malo i mašine. Čuje se kao sprej se čuje, tako neki nalik ima. Šta se dešava, brate? Šta je ovo? Ne razumem, neće kreni ni napred ni nazad. Zašto, brate? Znači imamo pokrete gore, dobro, levo, desno. Dobro. Aha, ja ga nisam u stvari skroz ni raširio, aha. Dobro, znači sad bukvalno provaljujem kako i šta. Ne znam ništa. Znači, evo može ovako. I može ovako, znači sad imamo više pokreta. Nije mi jasno zašto neće sada da krene nigde. Ni napred, ni nazad. Dobro, to, ali oba klika. Aha, dobro, ovo je udarilo. Ili nije, jeste, da, ovo je iza udarilo, evo ja sam provalio kako se podiže i spušta, znači ovo nam je kao neki taj, ta pomoć da se ne prevrnemo. Okej, ajmo malo da napravimo ovde da možemo da izlazimo gore.
Nema on baš toliku moć. Tako da moramo iz više puta. Ako me razumete. Čekajte da probamo još ovako da odbijamo ako može. Da nam bude skroz podignuto. Zašto sad neće da krene, brate? Jo. Kako mene ovo zajebava, brate. A dobro, dok se ne naviknete, onaj... Već sam ostao bez goriva. Ovo bukvalno znači zaorava. Zašto neće nazad da krene sad, meni to jasno nije. Kao da šlajfa, brate. Čim, nemam pojma, brate. Šta sam sad uradio? Dobro, ovo sam podigao, to mi ne smeta. Ovaj deo, to dobro, ajde. What the fuck, man? What the fuck? Šta se to dešava? Aha, on je ostao bez goriva. Sad je ostao bez goriva. Znači sad smo na vrhu, što bi se rekla. Ostali smo bez goriva. Ali jebi ga, znači moram da se snalazim, prosto ja ću da dovučem gorivo. Samo moramo da vratimo ovu prikolicu. Ovo sad sam preterao, ali nema veze, ajde. Jebi ga. Pošto idem u grad, ja ću da operem kamion. Da se ne brukam, brate. Dobro. Pa gde nam je... Aha. Operi mi bre i prikolicu, alo. Tako. Idemo dalje. Da vidimo šta ćemo. Prvo ću, znači, da vratimo kamion tamo gde nam je bio. Sad možemo da jurimo prosto, zato što nam je prazan kamion. A imamo 580, ako se ne varam, konjskih snaga. Tako da, brate, prosto i jurišam. Osim ako ne budem promašio put. Ali neću, nadam se. Ja sam već kupio onaj... Kako se to zove? Auto sa prikolicom koja...
sa prikolicom koja bukvalno može da ponese gorivo. Tako da, imam u planu da sada uzmem tamića. E sad, verovatno uzimam tamića sa ovim sa cisternom, ali mislim da ću da uzmem i običnog, tako da ćemo praviti u narednom videu. Za danas samo ćemo, znači, da natovarimo. Uglavo mi nije spalo do kraja, brate. Spusti se, bre, ne da se podižeš, majmune. Tako, znači, sada ćemo samo da natovarimo. U sledećem videu prelazimo na rabotu, što bi se reklo. Znači, da se transportuje i ova mašina, znači, jednu po jednu. Znači, svaki klip jedna mašina se transportuje i proba. Takođe i dodaje se, kao što vidite, trebamo gorivo da dodamo, to ćemo u narednom videu i tako dalje. Znači, samo ćemo da se organizujemo, odnosno ja ću da vidim kako i šta i bukvalno mislim da ćemo da uživamo. Ja sam uživao stvarno u ovom klipu, zato što mi je nešto baš ono drugačije u farmingu. Gle, ovo ne valja, brate, ovako. Evo, ovde ćemo tu da stavimo. Ubre, brzi ovaj. Mislim da će ovaj da spada sa prikolice, ali dobro, ajde, vidjet ćemo. Odlična je ova figlova prikolica, onako baš za transport. Sad imamo, da li mogu nešto da uradim ovde? Mogu ovako da stavim. Možda da bude čak bolje. Kao da se više prosto osloni na prikolicu. Sada ćemo da zatvorimo i to ćemo znači da bude naredni video. Takođe uzet ću i tamića da nam se nađe. Jednostavno da probamo malo i sa njim da radimo. Imamo i ovaj bajgerčić ovde, znači mali. Možda njega baš ovaj iskoristimo za da ga uparimo sa tamićem, jednostavno da tovarimo sa njim i da vozimo tamićem. Hvala na gledanju, veliki pozdrav od Fiksija, nadam se da ste uživali. A ako si odgledao ovaj video do kraja, hvala ti puno i vidimo se. Ćao!